I pozdrav mi ljudi u Rušene video i danas ćemo da pričamo šta bi se desilo. Šta bi se desilo da je Gohan, sin od Piccola. Ok ljudi, ovako, hajde prvo malo da popričamo. Znači, ja sam premislio da je Piccolo Gohanov tata, ali sam skontao da nije. Zato što Piccolo je Namekijanac, a Gohan je Sajanac. Odnosno, Sajonac, kako hoćete. A Namekijanci se ne rađaju, nego se samo stvore. A Sajanci normalno imaš bebu u stomaku i kad već prođe i rodi se beba i ti imaš bebu. Tako da to znamo. Znači, Piccolo je Namekijanac, a Gohan sin od Gokua, on je Sajanac i Sajanci se rađaju. A sad ima jedna epizoda u Ziju gdje je na srpskom sinhronizovano Gohan govorio tata i neki su mislili da to on govori Piccolu, ali ne, on to govori Gohan. Tako da, ali sad da kažemo, ima jedna situacija gdje ja mislim da, nemojte me sad držati za reč, ne sjećam se da li su prikazali kad je Gohan bio u stomaku od Čiči, ne znam da li su vidjeli ta scena, pa možda se on stvorio, ali ajde prvo da popričamo malo o izgledu. Znači, prvo pogledajte Piccolo kako izgleda. Piccolo zeleni, isti kao svi Namekijanci i oni se stvaraju kao što sam rekao. Znači, vidite njega, on je jak, šta više kažem. Inače, Gohan nas upropastio super, samo da ne kažem. Ali ne pričamo o Superu, mi najviše sad pričamo o Ziju, zato što je tu bila scena gdje ga je Piccolo trenirao, valjda tako nešto. Mislim, ne scene, nego scene gdje ga je Piccolo trenirao. A Gohan, Gohan je Sajanac, dakle, i vidite ima normalnu boju kože, ko svi mi ljudi, ko Goku, ko Vegeta, ko Čiči, ko već svi Sajonci, a on je Sajanac. Tako da, rekli smo o izgledu i šta još mogu da kažem? Mogu da kažem rekao sam Gohanu su propastili Superu, ali ima još jedna stvar koju mogu da kažem. Što ste da kažem? Rekli smo o izgledu, rekli smo zašto u stvari nije njegov otac i rekli smo i sada bi mogli da kažemo po stilu borbe. Mislim, Sajanci, svako ima svoj stil borbe, ali nekako mislim da Goku ima svoj stil borbe, znači Kamehameha, i uvek pusti protivnika da uradi šta hoće do maksimuma i onda im iskoristi nešto i onda postane jači i vjerovatno pobedi protivnika ako protivnik nije dovoljno jak njemu. Tako da. A sada da se vratimo na Gohana i Piccola. Gohan, tako je nešto isto, ne znam da li sad da pušta protivnika, ali ima neki isti stil borbe. A pogledajte Piccola kad se borio negdje protiv nekog, pogledajte samo njegov stil borbe kakav je. Znači, Gohan i Goku se već vide možda da su otac i sin zato što imaju sličan stil borbe. A Piccolo nema uopće sličan stil borbe kao oni. Piccolo kad mu, brate, odrežeš mu ruku, on stvori nogu. A kad bi odrezao ruku Goku, on ne bi imao ruku, ne može mu se stvoriti ruka. Ne može. Mislim, možda ga oživiš ako umre, ali ne može ruka. To staviš neku drugu i to je to. Ne može. A Piccolo samo odjednom, osjećaš mu ruku ili ga nečem ako udariš i eto, njemu izraste nova. Tako da. A ima i on, kao što sam rekao, Namekijanci su porodice isto kao Sajanci. Mislim, ne porodice, nego, zaboravim se kako kažem, neka sličnost porodice, ali nisu porodica. A kao što sam rekao, Namekijanci se ne rađaju, nego Namekijanci, kako se zove, oni se stvaraju. Znači, Gohan se rodio i zato on ne može da bude, otac od njega. Tako da ljudi, to je bilo to od videa, ja se nadam da ste uživali. I subscribe, podelite video sa prijateljima da dobijemo još više klebera. 3. dan,
otkad snijem ovaj daily upload od 365 dana, tako da, čao!